godina. Evo ima ljudi. Gledajte sutra, to je bilo direktno uključenje, pa se to, pitaj mi kako mi, ja kažem, imam puno prijatelja, imam puno ljudi iz Sarajeva koji me podržavaju, a vlasti nemaš, baš me briga za vas. Pa daj me TV1, ljutili se, naljutili se, ali mi taj TV1 ovde plaća. Plaća drugi, niko iz države nema.